Što mi je juče pričala ovde dva sata priču. O čem? Pa o tome kako... Priče samo o nominacijama, kako sam ja nju loše protumačio, procenio sam je da treba da je procenim bolje, tako dalje. Znaš šta bi volio? I svi jako značaja daju mnogo na tome, znaš. Treba malo lakše sve to. Ja sam dao prave razloge, razumeš? I sve te koje sam nabrojao, otprilike zahvataju sve ono što... S negativne strane gledam na Enu, recimo. To su svi negativne stvari u 4-5 reči. Znaš, cijelu priču. Znaš šta u čemu je fora? Što bi volio te jedino da je bila? Ali meni nije jasno, razumeš? Znaš šta, reci. Ona je, aj pa nastav, pa ću te saslušati. Volio bih da sam od prvog dana mogao kako da budem svaku sedmicu nominiran. Ja, ali svaku sedmicu da budem. I da ne moram ništa, da biram nekog i onda buraz, isto bi se ponašao kod da se zaponašao. Ma ulaziš u krajnosti sad, bez veze. Ne, nego mi je interesant... Čemu toliki značaj? To, priča, ta mi je bila... Čebu te nominacija, sopiš. Ja mislim da nju totalno bolilo bi uvo za moje mišljenje o njoj. Znači, totalno sam siguran u to. Ne znam zašto, ali intuicija mi govori. Znači, nju bi bolelo uvod šta ja mislim o njoj. Samo bi prevrnuo očima, kao ja, i ćao. Pa to bi bilo, pa to. A njoj je toliko juče stalo da ja mislim sad pozitivno o njoj. Ja kažem šta je pozitivno, kažem šta je negativno. Ovo što je negativno, eto, od svih ljudi tu, ja sam izabrao nju i Nikolu. I izabrao sam te negativne stvari koje sam rekao, koje zaokružuju neku sliku negativnih stvari o njoj, razumeš? Nisam ja sad tu ništa, ne znam, ona se uhvatila za ponašanje kao u hotelu. Ajde, evo, neka pita svakoga po kući šta misli o tome što sam rekao. Razmaženost, ponašanje kao u hotelu, to je manje više ista, mislim, neka slična stvar. I bezobzirnost. Je li netačno to što sam rekao? Jer to što sam rekao je jednu kombinaciju dve stvari koje obično, koje ima dosta ljudi ovde, ali ona ima otprilike najjače. To je taj, kažem, uvek to je čudno zvuče, ali bezobrazluk i glupost. Znači, ako je neko glup, odnosno ne razmišlja, u redu je ako nije bezobrazan, ali ako je i bezobrazan, pored toga, očekuje neku drugu stvar, a ne, mislim, neku kritiku, nego očekuje još i pozitivnu kritiku na to što uradi, onda me to užasno iznervira, znaš. E, to ona ima. A Draganica uopšte ne razmišlja. Ona ima isto te negativne stvari koje sam kod Ene pomenuo, ali na neki drugi način. Ona skroz, totalno ne razmišlja. Skroz totalno, potpuno, ne razmišljam, ni malo.